U zvaničnoj poseti Pirotu boravio je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić. Ružić se najpre sastao sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Razgovaralo se o radu, infrastrukturnom opremanju škola u Pirotu i realizaciji vaspitno-obrazovnog procesa. Ružić je dodao da je neophodna dobra saradnja izvršne i lokalne vlasti kako bi se unapredio proces rada u svim obrazovnim institucijama. Dodaje da je važno pratiti rad u svim školama u zemlji u ovom osetljivom, aktuelnom trenutku. Drago mi je da mogu i ovde u Pirotu da kažem da smo zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova napravili jedan jasan i detaljan plan aktivnosti kako i na koji način da imamo nulti rizik od nekog bezbednosnog rizika upravo u tim danima održavanja završnih testova. Sve ono što je potrebno da se uradi da bi deca bila bezbedna, da to ne bude za njih traumatično iskustvo kako za njih, naravno, tako i za roditelje, biće učinjeno. Republička komisija je donela odluku o promeni praktične procedure sprovođenja samog završnog testa i mi smo krenuli ka tome da sažimamo praktično broj školskih objekata u kojima će sami završni testovi biti održani, tako da smo to smanjili za nekih 60%, sa nekih 1260 na nekih 511. Zbog bezbednosti svih učesnika ovog procesa, planovi se drže u tajnosti, kaže Ružić. Te operativne planove svakako držimo u tajnosti i želimo da se unapred zahvalimo svim nastavnicima, svim pregledačima, svim direktorima, ali pre svega roditeljima na razumevanju i deci, da poželimo da u jednom mirnom duhu se pripreme za taj test, da to bude kruna njihovog osmogodišnjeg praktičnog obrazovanja i da na listi želja praktično na portalu Moja srednja škola iskažu svoje želje i da budu upisani naravno u gimnazije ili srednje stručne škole ili umetničke škole u koje su želeli da budu upisani. Ministar Ružić je upravo o ovoj temi razgovarao i sa direktorkom osnovne škole Dušan Radović tokom posete školi. Nama čast kao školi i obrazovno-vaspitnoj ustanovi da nas obiđe prvi čovek, odnosno ministar prosvete, tako da eto, danas smo imali prilike da sa njim ovde na licu mesta porazgovaramo o nekim važnim pitanjima vezanim za život i rad škole, za završni ispit, za investicije koje nas očekuju. Ministar Ružić je ocenio da je neophodno nastaviti dodatno infrastrukturno opremanje i ove škole u Pirotu i naglasio da je Vlada Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima zajedno sa gradom Pirotom uložila značajna sredstva u opremanje, ali i u unapređenje nastavnog procesa, prateći potrebe tržišta u cilju stvaranja novih perspektiva, kakvo je povezivanje dualnog obrazovanja i potreba privrede.